I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati Minecraft. I između epizoda sam premestio enchanting table ovdje i išao sam u selo po stone cutter. Ali dok sam išao u selo, video sam nešto u vodi. Video sam Ocean Ruin i našao sam Buried Treasure Map i Enchanted Book Fortune 2. Znači to je odlično i možemo da stavimo na naš Diamond Pickaxe i da dobijemo bolji loot kad budemo kopali. Prvo ćemo pogledati ovaj Treasure Map, da vidimo u kom pravcu. Izgleda da treba da idemo ka tamo. Treba da idemo ka ovoj planini, da bi došli do ovog X-a. I ništa, prvo ćemo da malo ukrasimo ovaj izvor vode. Tako, i zapravo možemo da dodamo ovdje. I stavit ćemo ovo. I tako će sada izgledati naš izvor. To je po meni lijepo izgleda. Porasle su nam bundeve. Pokupit ćemo i šećerna krsta. Sada idemo po zakopano blago, da. Idemo ovako. Podići ćemo malo kameru. Da, ide u... Dobro, primio sam malo damage, ne vezi, imamo ovdje hranu. Da, u ovom sam pravcu. Možda ide malo ukoso, ali mislim da je ovako dobro. Bilo bi dobro da nađemo Heart of the Sea, pošto sa tim možemo napravimo conduit i da to nam daje... Ne, mislim, omašili smo pravac, trebalo bi da idemo na drugu stranu ipak. Evo, vratili smo se. Mislim da je bolje da posle tražimo blago, a sada možemo da napravimo farmu krava i ovaca. Samo prvo da se vratimo kod kuće, pošto nemamo baš vremena i za jedno i za drugo. Posle ćemo katovati do blaga. Ovdje imamo fence. Uzet ćemo ovo. Puni inventory, to će sada da ispraznimo. Mislim da nam kurili. Evo, ovdje već vidimo ovce. Sagradit ćemo ovdje za ovce. Dovoljno.
I ostavio sam gate kući. Inače napravio sam ovdje i kao kuhinju. Stavio sam smoker. Uzet ćemo i hleb. A imamo još jednu kapiju. Ja mislim od Jungle Wooda. I stavit ćemo ovdje. Ovo ćemo da spojimo. I ovo nam je za ovce. Krave imamo tamo. Ovdje imamo cave, moramo da se pazimo. I ajde, ti ćeš prva. Juri me zombi, moram da... Prvo ću da prespavam. Već da me prati ovce. Sačekat ćemo malo da bobovi izgore. Tu je Enderman, neću da ga gledam u oči, napašće me. Ljudi, izvinite što sam katovao, ja nisam ništa čuo o igrici, ne znam za vas, da li se čulo u videu. Uglavnom nisam ništa radio, sada ću vam samo da dovedem ovu ovcu. Ne smijem da ga gledam u oči. Prati me. Ovaj Enderman baš želi da mi znese. Jednu smo uhvatili. Poješćemo jedan hleb. I idemo po drugu. Dovoljno su nam 2 za farmu. Evo, dovešćemo 3 zapravo. Moramo malo ovako da zastajemo, pošto one su sporije od nas. Evo, doveli smo i ove 2. Ja ćemo ovo da ostavimo i da izađemo. U redu, unutra je. Evo, ovdje ćemo da stavimo i krave. Ova trava nam malo smeta da gradimo. Ali mislim da je u redu. I... da, to da je za krav. Idemo tamo po krave, znam da imamo i ovdje jednu, ali... još ćemo drugi put. Evo, imamo ovdje jednu kravu i tu. Te 2 su nam najbliže. Dovest ćemo jednu po jednu. Ostale. Ovdje je neki bug.
izgleda. Evo ga, imamo jednu kravu. Dođi. Sada idemo i po drugu. Možda čak uspijemo i dve da dovedemo. Ipak ćemo samo jednu. Mislim da nas prati. Tu je. Odlično, dođite ovdje. Imamo malu kravu i pokupili smo XP. To ćemo isto i sa ovcama. Vidite. Ništa, za sad imamo 4 ovce i 3 krave. Možemo da dovedemo još jednu kravu, ali mislim da je to bolje da uradimo u sljedećoj epizodi. Sada idemo na ono blago i vidimo se kad budem našao pravac ili kad budem našao blago. Ćao. Ljudi, evo stigli smo do ovog ostrva, kuća je tamo negdje. Evo, otkrili smo mapu. Zapravo prvo ćemo nacipamo drva i da napravimo brod, to nam je jako pametno. Ne moramo da plivamo. Ovdje ima Dark Oak Wooda, to je najtamnije drvo u igrici. Mislim da nam je ovo dovoljno, treba napravimo... Mislim da više ne treba shovel za brod, ali nisam siguran. Sad ne treba više shovel, pre treba i shovel. Ostavit ćemo crafting table, pošto ne treba nam realno. Treba ka tamo, da idemo izgleda. Da. I trebali smo napravimo shovel. Iako nemam brod, pošto, da, tu smo na X-u i sada treba da kopamo. Napravit ću ipak shovel. Moram. Sticks. I napravit ćemo ovako. I šta mapa kaže, treba da kopamo tu. Ćemo pickaxe. Evo ga, odmah smo našli chest. Iskopat ćemo ga odavde ako možemo da uhvatimo. I odlično, našli smo Heart of the Sea, diamonde. Uzet ćemo i ove kristale, TNT, gold, iron, uzet ćemo sve. Mislim da je ovo odlično što smo našli. Uglavnom sad treba samo da se vratimo kući. Mislim da je to tamo. Nije. Ipak je dole.
Ići ćemo malo brže. Ljudi, dugo ćemo putovati, tako da vidimo se kad budemo došli kući. Ćao. Ljudi, evo nas, skoro smo stigli, vratili smo se sa odličnim lootom, samo još treba da pecamo i da napravimo conduit koji će nam pomoći u vodi. I ništa, sada ćemo da stignemo kući i da odjavimo ovaj video. U današnjoj epizodi ukrasili smo ovaj izvor, našli zakopano blago i našli smo jako dobar loot tu. Ovce, krave i između epizoda smo premestili enchanting table i napravili ovu kuhinjicu, ostavili smo vrata. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribeujte se i šerujte video sa svojim prijateljima. Do sljedeće epizode, ćao!